Dobio ja temperaturu, majka sve plakala i cepala neku bluzu za obloge od rakije. Kaže, tako radi i u bolnici. Meni žao što plače, pa samo vičem, ne boj se mama, neće umrti sigurno, a ona još jače, kad odjednom uđe tata sav pijan, a mama od neznanja pogleda na sat. Tata poče da viče, šta gledaš na sat? Božuj ti majku, a ona kaže, ništa Simo, gledam da li je vreme detetu lek da dam. Mnogo nam je bolestan. Ne znam tati šta bi, sede za sto i poče da plače. Posle kleče pored mog kreveta i još dugo plakao. Onda sam se ja uspavao i tata kaže da mi je temperatura spala. Ujutru smo svi zajedno pili čaj od lipe, to je bio moj najsrećniji doživljaj. Moje dobre strane su u tome što bih želeo da se vratim kod majke ili oca, što brinem za njih, a oni me ne primaju. Loše strane su mi sve ostalo. Dečak 11 godina, vanbračno dete, priznato očinstvo. Majka pre 7 godina otišla u Nemačku i nijednom se nije javila. Otac neće ni u kuću da ga pusti. Jednom sam ukrala u samoposluzi malu kuću da bih mami nešto poklonila za 8. mart, kao i druga deca. Ona se uopšte nije obradovala mom poklonu i samo je rekla hvala sine. To me je mnogo bolelo i osjećala sam se vrlo nesretno. Devojčica 17 godina. Ja sam uvijek želeo da budem dobar, nikad ne bih izdao druga, a rekli su mi, tvoja najveća greška je što si se družio. Dečak 17 godina odgovarao zbog više progonnih krađa. Drugu iz doma napisao, kada odrasteš, shvatit ćeš da te većina ne podnosi. Više ne bežim od kuće. Mislim da se ne ispod. Kada sam poslednji put pobegao, bio sam 20 dana van kuće. Jedva su i primetili kada sam se vratio. A kada sam pobegao, otac počeo da se jada i da kao žali za mnom. Išao je čak i kod maminog brata i rekao da sam pobegao od kuće. Ujak izvadio 30.000 i kazao, evo ti pare, idi nađi ga. Moj ćale uzeo pare, otišao u najlepšu kafanu i sve to stucao. Za mene ni miliciju nije pitao. Dečak 15 godina, ocu sam rekao, dobro daj me u dom. Neću da mu stvaram probleme po kući, a kada se vratim, sa 2 plate je lakše. Laže. Ja sam od svog oca nasledio lošu narav i nesrećno detinjstvo. Imajući u vidu o kakvom se detetu radi, da sam se po drugi put oženio i imam ćerkicu od 8 godina. Molim vas da se V smesti u neki od vaspitno-popravnih domova, a rešenjem da se donese da svaki od roditelja snosi podjednake troškove uz popust. Ostajem u nadi da ćete brzo dejstvovati. Iz jedne molbe upućene Centru za socijalni rad. Ne znam ja zašto se ljudima koji stupaju u brak izdaje venčanica. Moja mama je otišla od nas, a venčanica je ostala. Jedno je kuhinji na prozoru, ali šta će nam? Ne treba nam venčanica. Stvarno ne znam zašto im daju venčanicu. Dečak 11 godina, odgovor sa testa inteligencije na pitanje. Zašto se ljudima koji stupaju u brak izdaje venčanica? Moji roditelji su se razveli kada sam pošao u prvi razred osnovne škole. Tata je jednostavno otišao, a da mi ni ruku nije pružio. Išao sam kod njegove sestre, ali ona mi je rekla da zna da se javlja iz Švedske, ali da je adresu ne zaturila. Pričao mi je da je tata prošlog avgusta dolazio u Beograd na odmor. I da je tu bio mesec dana. Ljutio se što nisam došao da ga vidim, a ja sam ceo prošlogodišnji avgust bio u bolnici. Možete i da proverite ako hoćete. Moj tata nije ni pitao za mene, posle sam išao i kod bake. Mama je išla sa mnom, a je ostala ispred zgrade. Baba se isto naljutila što nisam posetio tatu kada je bio kod nje. Dala mi je samo dinar za sladoled, a adresu ne da, zato što se tata ponovo oženio i ima srećan brak. Kaže, ako ti dam adresu, sigurno ćeš mu upisati, pa možeš brak da mi pokvariš. Jedva sam sišao niz stepenice, uz put smo mama i ja zajedno plakali, to je bio posljednji put da plačem za njim. Dečak 12 godina, prima socijalnu pomoć, majka teško bolesna, u školi dobar i disciplinovan učenik. Mama me prevarila. Rekla je da će mene da vodi u Nemačku i do posljednjeg dana sam živao u nadi. Jednog dana se mi spremili i ja spakovao sve. Onda me deda poslao po taksi kod Vukovog spomenika. Ja izaberem najlepšeg, jedva šofer pristao. Mama i sestra već bile pred kapijom kad smo ja i taksi došli. Moje stvari zaboravile i ja otrčim da uzmem.
Kad sam se vratio nema nikog, samo moj deda plače pred kućom, a ja sve mislio on nema suza. Dečak 9 godina, u noći između 20. i 21. septembra 1970. godine. Pronađen na pijaci zeleni benac kako spava ispod tezge. Imam oca, ali on ne živi sa nama. Preselio se u neki drugi grad. Mnoge stvari su mi trebale, ali nikad ništa nisam tražio od njega da ne bih uvredio mamu. U kralju sam imao dobrih dana, imao sam i loših. Naprimjer, danas ne jedem, sutra ne jedem i zato kad ukradem najedem se za sve ono što nisam jeo. Kad imam para kupim novo odelo, a ono bacim, iako sam ga kupio pre 2 dana. Uvek imam samo jedno odelo. Gde da ih čuvam kad nikad nisam na jednom mestu, stalno bežim. Čas u Beogradu, čas u Čačku, čas u Splitu. Znam kad napunim punoletstvo, sve će ovo da mi presedne. Dečak 13 godina. Pošao bih u svim pravcima, jer znam da negde postoji jedna reka, puna tajanstvenih krugova, jedna lipa, puna tajanstvenih mirisa, jedan čamac ostavljen u pesku koji čeka, pošao bih u svim pravcima. Dečak 17 godina. Poginuo januara 1968. u saobraćajnoj nesreći prilikom vožnje ukradenim kolima. Većinu vremena u prihvatilištu provodio je crkvajući. U jednom trenutku je rekao, brzo mi prođete čustva. Ja mislim da sam jedan od retkih, smatram zato što se svi tuže na mene. Ja sam, kako bi moja baba rekla, hoštapler, koji se druži sa lošim društvom, koje ga tera da puši i krade, mada ja neću, samo ponekad hoću. Dečak 14 godina učestvovao u 2 provale krađe.